Apsolutno ništa ne razumemo. Ja kažem da ovde može ući 50 devojaka, ne podam nikakve fore, jer mene, mislim, šta više još da se kaže, to ti kaže, šta više još da se kaže, pošto je Luna rekla da ja ne treba da padam na te fore, ja, hvala Bogu, on više nije moj problem, ja sam se rešila bede, hvala Bogu još jednom, super, sve super, hvala Bogu, on nije moj problem, može samo da uđeš 50 devojaka, naravno da će me i povrediti ako čujem opet još nešto što se dešavalo dok smo bili, da, sa moje strane, ajde da kažem srećna, da sam bila srećna, normalno, ali šta više još da čujemo, mislim, jedna devojka ili 50 za mene je isto, tako da, videli smo šta smo rekla. Ja mislim da bi bilo najbolje da postavite pitanje Anđeli, jer ja stvarno nisam upućena u to, ja sam mnoge stvari ovde čula prvi put, neke stvari ja sam upućena dok sam bila na polju, upućena sam u te poruke koje sam ja videla, upućena sam u poruke Ane od strane koje su slate Ani Korać. Kažem, da li je jedna devojka ili 50?